10. avgusta pre 65 godina niški tramvaji krenuli su na svoju poslednju vožnju. O niškim tramvajima, ali i niškom bureku pričam danas sa mojim gostom, sa mnom u studiju Dragan Ilić Klema, udruženje ljubitelja niških tramvaja. Klemo, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao, pozdrav gledalcima. Zajedno smo odgledali ovaj prilog o bureku, moramo da počnem dobar, od bureka. Da, naravno. Koji najviše volite? Sira, meso ja ili ove sirom. Neke višnje i... Ne, ne volim takve gribice. Pasulj ili ne znam ni ove neke noviteti, jel da, vi isto ko ja? Klasičan sa sirom, da. Tako je. Malo, dok smo gledali, rekli ste mi jednu zanimljivost, da je čovek iz Kanade, jel da? Ajde, vi ispričajte šta da, je bilo, vezano je za burek. Kanađanin i bio je na proputovanju kroz Evropu, ali je došao u Niš definitivno sa namerom baš da proba taj niški burek, jer na Wikipediji piše da je burek izmišljen u Nišu. Aha. I to su činjenice na koje se dosta ljudi pozivaju. I on je insistirao na tome da proba taj burek, naravno, mi smo mu upriličili to da bude kako proba. Treba, da. I što kaže, ali po njegovom... Otišao je vrlo zadovoljan. Dopao mu se, jel koji ste mu servirali, sa mesom, sa sirom? Sam je izabrao, sada se ne sećam, bilo je davno. Nije važno. Iz Niša je posle otišao za Istanbul. Aha. Obilazio Evropu, da. Da, e pa dobro, po nečemu, eto, neka dođu ljudi da probaju, zaista je niški, ja sam ubeđena da je najbolji, makar u našoj zemlji, da, pa najbolji burek se jede u Nišu. Ma da, za razliku od Beogradskog koji je na grame, koje su komentare, mislim, žešće komentare čujem na tu temu, u Nišu zna se, imamo četvrtine, osmine, pa ko sad šta voli. Da. Neko i na tepsi je kupuje, ali dobro, jel da, koliko može da pojede. Hajde da pričamo mi o tramvajima. 65 godina, ravno 65 godina kako nema tramvaja više u Nišu. Da, upravo tako. 65 godina kako su odvozili svoju poslednju vožnju, ispratili Nišlije, besplatno ih vozili tog dana. To je bio, koliko sam saznao neki od savremenika tih godina, tog doba, to je bio događaj u Nišu. Po pisanju politike skupilo se oko 20.000 Nišlija, koji je, ja mislim, da ništa da imao, verovatno, 30.000, 58. godina. Ne znam tačno, ali skupio se ogroman deo Nišlija da ispratite svoje tramvaje koji su imali su, mislim, takav šinski prevoz koliko god da je bio. Jedan od razloga zašto su ukinuti tramvaji, to je zato što su suviše spori. Pojavili su se autobusi i oni su išli 20 na sat. To je panoramska vožnja. Pojavili su se autobusi koji su dosta brži. Ljudi su počeli da mere vreme. I to je bio jedan od razloga zašto su ukinuti tramvaji. Mada, po pisanju Nenada Govedarevića u knjizi Tramvaji u Srbiji, za sve vreme službe u Nišu nijedan novi deo nije kupljen za njih. 28 godina su niški tramvaji krpljeni. Ako treba da postoje neke slike, generalka, zamena nekih stubova drvenih, popravka vinklovanja motora, popravka kočnica, svega. Našao sam jednu sliku. To je vrlo interesantan model niškog tramvaja je bio. Nemoguće ga je naći uopšte takav model bilo gde u svetu. Aha. Po dužini, jer je 8 metara. I po fabrici, to je, njega su napravila fabrika Hava, a elektroniku je dao Siemens. Tako da sam, najzad kada sam našao podatak o niškom tramvaju posle preko 10 godina pretrage, na svim mogućim sajtovima, vodi se u tim listinzima kao Hava Siemens. To je vrlo interesantno. Dvoosobinski, dva puta 55 konjskih snaga. Imao je dva elektromotora za koji su vini po jedan. I imali su oni svoj šmek, svoju dušu. Dušu su imali, jel da? Kako da ne, kako da ne. Još naročito sa tom brzinom 20 km na sat, kada se spuste prozori, kada se otvore, to je... Božnja, smera. Oni su vozili do Niške banje. Vozili su do Niške banje. U Niš su stigli
Iz Nemačke? Iz Nemačke, kao ratna reparacija. 1922. godine, 31. decembra. Istovareni su kod Makove pumpe, dizelicom, a i tamo su čekali... 8 godina su čekali da krenu da se voze. Jer oni su pošli 1930. godine 16. novembra. A zašto se toliko čekalo? Nismo imali adekvatno šta? Srpska posla. A da, srpska, da. Tri referenduma smo imali koja firma će da radi, da izrađuje trasu. Ja sam, vrlo mi je interesantna činjenica da je, pošto je kao ratna reparacija, su stigle i kompletna elektrooprema, one iz prljačke stanice 2, i šine sa pragovima. Sada, interesantno je da je to sve stiglo s određenom dužinom, znači postoji je projekat. Ko je napravio projekat, to je već pitanje. I ja se razmišljam... Znači nije bez veze ta dužina šina poslata i nisu bez, jel da? Ne, ne, ne. E, to je jedna vrlo interesantna informacija i ja nosim se mišlju da u stvari najverovatnije su dolazili stručnjaci iz Nemačke, projektovali trasu, procenili gde je najveće opterećenje dnevnih migracija, putovanja i tu su i proveli tramvajsku liniju. Što je ostalo do dana današnjeg, koliko god da je to predmet raznih polemika, srce, žila kucavica grada Niša je Voždova, Lešjaninova, do železničke stanice. Tako da, da li su bili dalekovidi, da li su bili toliko dobri majstori, inženjeri, ne znam, u svakom slučaju sve je to, znači, izračunato, stiglo je maltene kao što Nemci rade u metar, postavljeno je. Interesantno je da je ta pruga bila jednokolosečna i da su se na tramvajskim stanicama, kojih je bilo 13, na tramvajskim stanicama su se mimoilazili tramvaji, jer na tramvajskim stanicama su pravljene skretnice i pravljene su po dva koloseka paralelno. Tako da se znalo vreme kada nailaze tramvaji iz suprotnog pravca i čekao je da... Ovaj mora da sačeka, da se mimo iđu. I to su bile interesantne, mislim, interesantni doživljaj. Za vreme rata dosta su bile oštećene, međutim, uvek su brzo popravljane te trase. Međutim, opet to čekanje mimoilaženja je bio jedan isto od argumenata zašto treba izbaciti niške tramvaje sa ulica. Ja lično smatram da je to bila jedna velika greška. A dobro, ali čekajte, i beogradski su išli isto 20 na sat. Zašto oni nisu izvađeni? Beograd je mnogo ranije dobio druge sledeće modele. Mi nismo zanovili flotu tramvaja. Da smo zanovili, da smo kupili tada nove tramvaje, to je bilo nešto sasvim drugo. Oni svake, mislim, to je tendencija u industriji praviti nove modele sa nekim atraktivnijim momentima. I to je to. Ko je rekao ne može više, ne mogu tramvaje više da vozi? Ko je dao na odluku da se oni... To je interesantna priča. To su niške, mislim, urbane legende. Samo je stigla direktiva, u stvari, isključiti tramvaje, završena stvar. Kao što je stigla direktiva da se obrijaju sve fasade na zgradama u Nišu, a i u celoj Srbiji, Jugoslaviji tadašnjoj, jer je to bilo suviše kapitalistički. Aha, dobro. Da, ja se sećam, bio sam mali kada je brijana fasada suda. Kako brijana, Klemo? Izravnato, da nema... Aha, da nema onih reljefa, onih lepih. Da. Aha, dobro. I ovo... Beograd je rekao, dobro, mi ćemo to da primenimo, ali trenutno ne možemo. I Beograd se izvukao, jer je Beograd. Niš nije mogao tako da odreaguje. Pokojni Popac, tadašnji direktor tog preduzeća, pričuje svojoj ćerci, koja je isto, sad sam skoro saznao, pre jedno pola godine, isto je pokojna. Kao što sam rekao, samo je stigla direktiva, seči tramvaja zdravo, gasi.
I to je to. To je bilo vreme kada se pojavila jeftina nafta i naše veliko prijateljstvo sa afričkim zemljama koje su imale naftu i prodavale vrlo povoljno. I kao što piše u onom plakatu, to je čista pobjeda naše industrije sa našim autobusima koji će da voze. Posle smo saznali koje su problemi dolaze iza dizela. Posle toga su neki izračunali efikasnost dizel motora koji je 42%. Zato svako vozilo ima ceo onaj sistem. Svako ko ima kola zna da u kolima postoji ono hladnjak, ceo radijator radi hlađenja cele te mašine. Elektromotori imaju samo rebra oko svog statora, ništa drugo. Efikasnost elektromotora je 95%. To je duplo. A da ne pričamo koliko ovo zagađuje, koliko je ovo bilo čistije. Da ne pričamo o kancerogenim mikročesticama koje uništavaju zdravlje ljudi, građana Niša. Tako je. To je činjenica i to je sada postala jedna, najzad je doprlo do svesti nekih ljudi i najzad je postala tema o kojoj se raspravlja na svetskom nivou. Tako je. Mada u stvari pričamo o ukidanju tramvaja, ali normalno ja se sve vreme nadam da će oni da se vrate. Pa da, evo, bilo je najava. Ja mislim, evo, gradonačelnica je gostovala kod koleginice i kaže da će baš ta linija moguće da se vrati, da se iskoristi, da se izmešta pruga, vidjet ćemo šta će od toga biti. Ono što mene interesuje, to je, kažu, ljudi su plakali tog 10. augusta 1958. godine, kada je poslednja vožnja tramvaja bila. Plakali su što tramvaji nestaju sa ničim. Tugovali su, kako da ne. Jel da? Da, da, da. Savremenici s kojima sam razgovarao definitivno su pričali baš o tome da su svi bili vrlo baš to, uplakani, tužni. Postojali su neki razni komentari gde su neke molbe daj da ostane, ne znam šta, ali... Ali rečeno je i nema tu daj da ostane. Naravno, tačka je, tačka. Šta se desilo s tim tramvajima? Sa tim, kako ste rekli, Hava Siemens, ili tako, taj je veliki? Da, tih 15 komada. 15 komada, da. Da, on je, i to je opet, moram da se, vratit ću se na ovo što smo pričali o unikatnosti. Hava je pravila tramvaja od 10 metara. Niški su bili od 8 metara. Opet je neko izračunao da za grad Niš sa svojim brojem stanovnika i dnevnim putovanjima njemu je dovoljna ta kabina putnička od 4,5 metara. To je ta nemačka preciznost, da vam kažem, ili da? Molim? Kažem, to je ta nemačka preciznost, oni tačno, da, ili da? Da, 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 definitivno nema. Nemac kad ga izračuna do 3 decimale i to je to. Zato su niški bili sa tih 8 metara dužine. Šta se desilo sa njima? Postoje ljudi graditelji i ljudi rušitelji. Tako je, uvek. Neki rušitelj je ukinuo tramvaje, kogod da je, i kako se rešio. Međutim, onda je neko u gradskoj vlasti rekao nećemo mi ovo da sečemo. I oni su stajali, godinu i po dana su stajali u podnožju Niške banje. Sećam se ja da je... Na onom... Ne, u podnožju Niške banje. A, u podnožju, dobro. Da, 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 dole, na pruzi. Dobro. E, zatim, da, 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 zatim je donešena odluka da se od njih naprave vikendice gore na brdu, iznad hotela Partizan. E, onda su, to je pikanterija, interesantno je, obrijani su od ozdo, skinuti su točkovi, osovine i sve to što ide od ozdo. I preko, na deblima su preučeni gore, vukli su ih konji. Izvesni Žika Šapčanin je radio taj posao. Tramvaje su prodati fizičkim licima u 3 rate 5.000 dinara. I to su informacije. Tu i posle toga je napravljeno jedno divno naselje u kome sam ja proveo dosta od svog detinjstva, pošto jedan od tih tramvaja bio moj. Međutim, kao što obično biva, mi smo počeli su da se dešavaju tu razne zloupotrebe, oštećenja, 3 tramvaja su izgorela čak bila. Ti koji su bili smešteni iznad Partizana, dobro? Da, da, da. Prišli u banji. Da, za tih
koliko godina što su bili, 50-ak što su bili u banji, ovo, tri tramvaja su izgorela. Jer su dolazili beskućnici, jer tramvaj nije mogao da se... Mislim, svima su bili vikendici, nisu svi mogli da žive tamo. I bilo je vreme kada su bili neštićeni. I znam da svako proleće, ja kada sam išao da pogledam šta se desilo sve zimu, svaki put sam morao da se čekam da dobro naštelujem živce, da vidim šta će biti, šta ću da zateknem. Zatim su opštinske vlasti tadašnje Niške banje rešili da je to ruglo. Koliko god da smo mi očekivali sa tim promenama koje su se desile, da će da se počne da se ceni privatna imovina, to nije ispalo tako. I od tih 15 tramvaja, od 12 tramvaja koji su ostali, 11 je isečeno budakom, iscepano i otišlo u staro gvožđe. Žalosno. A taj jedan jedini koji sam ja uspeo nekako da sačuvam, tu je nešto, neki pokušaj restauracije, ali to nešto ne ide. Opet se pojavila srpska posla. I ni jedan od tih, koliko je bilo tramvaja? 12 koji su sačekali april 2007. godine. Dobro, nijedan nije sačuvan? Nijedan nije. Sačuvan? Taj jedan jeste sačuvan i radi se na njemu, međutim, zaustavljena je, trenutno je u zastoju restauracija. Pa dobro, to je i teško sada, da li delovi postoje, da li je to moguće uopšte da se uradi sada? Naravno, naravno. Tako da ne. To su ozbiljni poslovi gde je... Kada čovek malo zagrebe, onda puno toga nađe. Mislim, koje je elektroprema bilo unutra koju treba nabaviti, koje su upravljačice bile, koja lira je korišćena, da li Siemensova, da li AEG-ova, mere lire, koje su... Lira to je onaj pantograf koji... Da, znam. Šta sam htjela da... Klemant, vi ste nam poslali ove fotografije. Da. Vi dugo već se bavite tramvajima i pričate o njima. Koliko dugo? Od 2007. godine. Od 2007. godine. Gde ste uspeli da pronaćete sve ove materijale? Evo, sve ovo o čemu pričate, to ste negde morali da nađete. Jel, to nije, ni to nije lako. Kako da ne? Pa to je permanentna pretraga... Imam, mogu da se pohvalim, divne slike sam dobio iz istorijskog arhiva Niš. I gde sam saznao, jer meni interesuje svaka tehnička pojedinost, gde sam našao koji kakav je tip kočnice imao Niški tramvaj. Jer to nije moglo da se sazna, da se vidi. Ali sa te slike u visokoj rezoluciji vidi se tačno kako su kočili ti Niški tramvaje, što je meni vrlo bitna informacija. Sljedeća stvar koja je vrlo bitna meni, kada je započeta restauracija, ja uspijem da pronađem mehanizam zvona, što je autentično zvono, mislim, divna stvar. I kontaktirao sam jedno, to je muzej tramvaja u Hanoveru baš, od gde je Hava postojala. Sa stručnjakom jednim sam razgovarao i došli smo do zaključka čak i koje mere je zvono na tom mehanizmu. Mehanizam je pa isto izuzetno interesantan. On je se nogom bio ispod tramvaja i nogom se... I trubiš nogom, jel? Da, daje se signal nogom, da. Ali napravili su ga Nemci da bude, da ima dva tona. Možete da zamislite jedno zvono koje može da proizvede dva tona. Interesantno. Meni, kao čovjeku koji prati, voli tehniku i te stvari. Vi ste celog života u tehnici. Jeste pričali sa ljudima iz tog vremena? Šta je za njih značio tramvaj? Kako prolaze godine, ljudi su nekako... Kako da kažem, pate oni, mislim, ne možemo da kažemo da užasno pate, ali definitivno pate za tim vremenom, za tim tramvajima, za takvim događajima. Tu je bilo bezbroj pikanterija, deca kako su se
vešela, kešela, kako se to govorili, na tramvaju. Onda isto omladina, kada je završen ulazak putnika u tramvaj, kondukter bi rekao dosta. E, i onda sad klinci dok nauče i onda ono viknu oni dosta, a onda kondukter kaže nije dosta dok ja ne kažem dosta. Dosta. I to su eto te, onda pokojnik Gavra, servis akumulatora, pričao mi kako ga je otac prebio kao mačku, jer je deci bilo interesantno da stavljaju novčići na šinu. Aha. I tramvaj kako prođe sa svojih desetinu tona, on... Spljeska to, je? Definitivno. Aha, dobro. I kad ga je otac vidio šta radi, dobio je dobre batine, baš mi je pričao. Eto, neki po batinama pratite, pamte tramvaje niške. Da, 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 da. Ali... drugo isto priča koja je išla o, ne znam, nekom poznatom niškom bohemu koji je samo uđe pozadi u prikolicu, pošto je ona imala veći prostor, letnja prikolica, otvoreno sve, i dovede muziku. To je bilo posle rata i onda mu je dobio je prekore zbog ponašanja. Aha, nije, dobro, nije komunistički. Da, da, da. Ili već kako, dobro. U tom društvu ne ide tako ponašanje, a oni su mu svirali, muzika mu svirala sve do banje. I sljedeća stvar koja je meni vrlo interesantna, kliknulo mi je, interesantno je koliko puta su se ti niški tramvili sreli sa Orient Expressom. Aha, dobro. Oni su se ukrštali na dva mesta. Jedno je kod Pirotske rampe, tu su im se ukrštale pruge, i sljedeće ukrštanje je bilo kod podnožja Niške banje. A sada je još interesantnije da je, koliko pričaju, da je jedno vreme Niška banja bila, Dragiša Cvetković je to... Dobro, tako je, on je otuda, jest. Da bude Niška banja, da bude priznata stanica Orient Expressa. Znači, tu je Orient Express išao smanjenom brzinom i koliko puta su se oni čekali i sretali i videli i mahnuli jedan drugog. To su meni interesantne ovako stvari. I odakle vama toliko ljubav prema tramvajima? Pa ne znam, mislim, to što sam ja imao taj svoj tramvaj, to je jedan, verovatno jedan od razloga, a s druge strane, takav sam tip čoveka, ja ne volim da se uništavaju stvari. A za mene je sečenje tih tramvaja bilo definitivno, ne umem da opišem, zaista. Tragedija, ja? Da, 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 jer... sve ono što sam pričao od prvog dana, kao što pričamo za tramvaje da će se vrate kad stad, samo će da nam javiti da će da se vrate tramvaji, kao što su nam javili da se ukinu. Sada sam iskočio iz ovoga. Da, sve vreme sam pričao u stvari da će to biti. Da, i da su tramvaji, to sam htio da kažem, da su ti tramvaji unikat na svetu. I to je činjenica do koje sam ja sada došao naučnim istraživanjem, kontaktu sa ne znam koliko više muzeja i istorijskih ustanova. To su činjenice. Najinteresantnije je da je istorijski arhiv Saksonije, kojoj pripada Hanover, nemaju ništa od dokumentacije fabrike Hava, koja je 1933. godine ugašena. Aha, nemaju uopšte dokumentaciju da su ti tramvaji stigli, jel? Da su napravljeni, jel? I da su napravljeni, i uopšte ta fabrika Hava je u to vreme kada je između isporuke Nišu i polaska tramvaja u Nišu, to sam dobio informaciju od tog čoveka iz muzeja tramvaja u Hanoveru. 400 tramvaja su poslali za Berlin. To je velika produkcija. Tako je, da ne postoji nikakva dokumentacija o tome. Da, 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 da. To je znači jaka fabrika bila, velika. Interesantno je kako su oni, očigledno su na onom, pri onom žutom, crvenom usijanju, se vili one, to su U profili, to se zove tako. Izgleda kao slovo U. Međutim, oni su izvlačili neke krivine za potrebe šasije i konstrukcije.
Oni su to pri usijanju očigledno radili, stavljali u modle. Interesantno, meni, kažem, izuzetno. Da, pogotovo za te godine, kada je to, 1900... Pa, oni su napravljeni, moj zaključak je da su ti tramvaji napravljeni tokom jeseni 1922. godine. 22. godine, da. Jer je ugovor potpisan novembra 1922. godine. Tramvaji su malte ne poslati odmah, to se izgleda znalo šta će biti. Poslati su Dunavom do Beograda i od Beograda do Niša su išli železnicom. I zato su ju posle, kada su stigli železnicom, tamo i ostavljeni, da, da. Kod Makove pumpe. To su interesantne činjenice meni, da se sve unapred znalo šta će biti i kojim količinama, što smo pomenuli malo pre. To su interesantne stvari. Mnogo hvala što ste danas bili moji gosti i što čuvate sećanje zapravo na niške tramvaje i što, evo, svakog avgusta pričamo i uvek nešto novo saznamo od vas. Kao da vi još istražujete, jel? Pa ja se ne zaustavio. Da, dobro. I onda, baš mi je drago što ste danas bili moji gosti, što smo mogli da pričamo o ovome. Hvala vam zaista. Dragan Ilić Kalema, moj gost bio danas. Muziku u nastavku slušamo, pa se vraćamo.